Ova pesma odjeknula je svetom koji je očaran njenim zvucima uvrstio na listu svojih predstavnika. Začeci stvaranja kanarinaca Slavujara vezuju se za našu zemlju i drugu polovinu 20. veka, kada su odgajivači sa prostora jugoistočne Srbije počeli da pevačko umeće Slavuja nametnu svojim kanarincima. Jedan od začetnika Slavujara sa severa Bačke je i Stanko Nimčević, koji danas broji petodecenijsko majstorstvo i oko 11.000 othranjenih jedinki. Slavujar je specifičan po tome što je veoma divna pesma, što je veoma velikog znanja u pesmi, a školuje se od Slavuja. Ja u tome uživam, to mi je kad dođem kući osvežavanje i produžavanje života. I moram slobodno da kažem, to je lekarski, medicinski, da je kanarinac najlepši kućni prijatelj što se tiče pevanja. I mislim da kanarinac, iako je nekad sinerozan, nešto smiruje psihologiju čoveka. Iskustva uzgajivača kažu da je u svetu sobnih ptica kanarinac najtraženiji kućni ljubimac, upravo zbog svoje vesele prirode, velikog šarenila boja, naročito zbog neumorne i raznovrsne pesme. Slavujar ume da reprodukuje i do 30 različitih melodija, u zavisnosti od stepena školovanja i genetike, a trenira se najčešće u snimljene pesme. Na slavujsku traku nikada, ni jedan kanarinac ne peva isto. Nema šablonske pesme. Svaki peva na svoj način kako on to zamisli da je to lepo. Tako ako imate 20 mužjaka, imate 20 različite pesme. Znači, da uživaš, da nije monotonija. E tu je taj odraz kod Slavujara. Stavljanje ove rase na svetsku listu, Srpska ornitološka federacija je završila višegodišnju borbu kako bi ona konačno postala priznata, čime je, kažu, stavljena kruna na srpsko ptičarstvo. Ovo nije se moglo napraviti preko noći, ovo je stvarno dugačak period ljudi i ja se prvenstveno jako zahvaljujem svima onima koji su kroz ovih 50 godina na tom, jer mi smo samo zapravo na kraju uveli u prave kanale njihov trud, što stvarno smatralo da je najveći uspeh ptičarstva uopšte u novim prostorima. Odliku svetskog pevača, pored Slavujara, nose i kanarinci Malino Roller i Timbrado.